ja warcę, nie mam gdzie uczyć. Mali debil tej kurczyć. Samo da pokażę moje nerwy, bardzo mi się podpadło. Kako żyje taj kurczy dalej? Mi się on każe. Nie ma. Przestawam kurczy. Došli smo sa mora i sada moramo da nadoknadimo kalorije, znači moramo da jedemo. I mi smo odlučili da dođemo sa našim fanovima ovde i da podelimo lepe minutke od ljudske dane. Tako da ću danas, obzirom da je post, ješćemo piletinu sa... I da sad ćemo pokazati sve. Znači zašto bogati kao što sam ja želeo na to? Naše zdravlje, našu lepotu, jer biti takvi naše vrijeme.